Dva scenske nastupa i jedno pevanje. I bez scenskog nastupa. Pa ne bih ja baš to tako, ne bih ja baš to tako nazvala. Mi smo svi interpretatori, s tim što je radilo kako samo kako čiši nastup izgleda i šta je to su svakako naši. Znači, pogotovo zato što ja svoje koncerte sa Bogazmom završila, da sam morala prekinuti, što burno i na silu, tako da me raduje. Pristala sam zaista koji god ako bi bilo ništa god je bila opcija, pristala bih potom, pogotovo zato što mi ne bila u drugim Beogradu, koji se porodice, možda ću da samo ostanem u kući za nekog prostora, dok ne dođe vreme za moj nastup. Da dođem na trebu se, prođu s ljudima i to je radno, zaista. Mislim da da, ali kao što smo postavimo, mi ćemo tek sada početi da se bavimo aranžmanima, spisima, mi smo otkoli. Da li možemo da očekamo da će biti donekle repertoar kao na tvoje? Pa zavisi da li mislite na koncerte da se isključivo peva u repertoari, pričava ploča, ali mislim da ćemo napraviti jedan lep mix svega toga. Meni zanima, izvinite, dobro večer, meni zanima kad će da bude nova pesma i novi album. Da li će biti? Pesma će biti sljedeće godine. Znači, 31. uveče. Da li možemo da očekujemo neki duet sa tvojom mamom? Mama i ja imamo već jedan duet snimljen, tako da mislim da neće. Ajde, Marko. Nije dobro. Što se tiče koncerta, jedan od retkih koncerta kad pevaš besplatno, mada si imala tokom karijere i brojne te koncerte. Pa imala sam i dosta, da. Vidite, moram da priznam, kada je ovako stvar u pitanju i kada sam pevao u, ne mogu da kažem, u rodnom gradu, jer je kao u rodni grad, ali negdje u mom gradu, što bih rekla, nekako što je mala i moj Beograd, to bih rekao što sam mali na njemu. Dakle, meni nije prvi put da nastupam iz Skupštine, mislim da je drugi ili treći, ali definitivno da taj nastup, ta scena, ta publika ili taj osjećaj pevanja u svom gradu na takvoj lokaciji pred kolikim brojem ljudi, svakako je nešto što je jako. Ja vam stalno pominjem Times Square, ovdje je to sad ono reper za neki kvalitet. Pa nije da nije, ali sigurna sam da će Jelena da se kontrolu, što zaista izgleda jako. To je sigurno, to je ono što ne može nikada niko da je odmah.